Evo nas ovdje na Kalemegdanu. Ovo je prema Studentskom trgu. Dole prema Dorćolu. Dva autobus koji ide Dorćol, Beograd na vodi. Evo on ovde skreće prema Studentskom trgu i ide na Terazije, Slavija i dole Nemanjinom do Savskog trga. A ovo ovde je nova zgrada Kalemegdan Park. Samo da izaberem bolju poziciju. Evo kako izgleda sa ove strane. Znači postavljeni su prozori celom visinom. Zgrada prati visinu ove stare zgrade. Kako će izgledati po projektu. Sa strane, znači ima četiri sprata ovde i gore još dva. Vidi se ovde će biti velika terasa neka. Dobra lokacija. Hvala na pažnji. Pozdrav.